Pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević obratio se medijima povodom objavljivanja javnih konkursa za dodelu bespovratnih sredstava privrednim subjektima za sufinansiranje projekata od značaja za razvoj turističkog potencijala autonomne pokrajine Vojvodine, privrednim subjektima za sufinansiranje projekata od značaja za razvoj turističkog potencijala autonomne pokrajine Vojvodine, mikro i malim privrednim društvima i preduzetnicima za subvencionisanje troškova za nabavku mašina opreme, odnosno za nabavku softvera ili za sticanje nematerijalne imovine i mikro i malim privrednim društvima i preduzetnicima za subvencionisanje troškova za nabavku repromaterijala. Jutros od 1. marta, kao što smo i obećali, na sajtu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam nalaze se objavljena 4 konkursa ukupne vrednosti oko 300 miliona dinara, a sa ciljem pomoći preduzetnicima, mikro i malim preduzećima. Kroz ove konkurse jasno pokazujemo opredeljenje pokrajinske vlade da se što pre i što efikasnije pomogne preduzetnicima, malim i mikro preduzećima, i to na taj način što je odvojeno 118 miliona dinara za subvencionisanje, odnosno plaćanje repromaterijala u navedenim pravnim licima, što je odvojeno 41 milion za nabavku opreme i mašina u privredi. I posebno imamo 2 konkursa koji su okrenuti ka turizmu, delatnosti koja je prošla i prolazi kroz veoma izazovan period. Zvaničnik je ovim putem naglasio da je konkurs otvoren od 1. do 15. marta 2021. godine i da se svi zainteresovani mogu informisati besplatnim pozivom na broj 08 00021 - 027 svakim radnim danom od 9 do 16 časova.